Naš gost ovoga jutra je gospodin Ivan Ivanović, ali ne onaj koga ja priželjkujem i pozivam, nego SNP. Dobro jutro, dobrodošli Ivane. Dobro jutro, meni je žao što nije on. Ne, ne, nemojte vam bude žao, daleko bilo, nego ja. Ovo je pravi Ivan. A ono je falsifikat koji mi izbliza. Original falsifikat. Jeste. Tako da, ti si ovdje uvek kad si u nekim nevoljama, jedan put si gostovo u Ćirilici, napali su te, pravio si neke spiskove anti-Srba, velika je gužva bila, tražili su tvoje hapšenje. Ovdje mi je bila jedina sigurna kuća u to vreme. Kod Marića, kad si kidisao na N1, Novu S, kad si bacao neke parole, ne znam, plakate, šta oni si... Oni drugačije neće da objave naše saopštenje. Mi moramo da odemo do N1 i da im ostavimo preko zida da bi nas objavili. A ne možeš da pošalješ mailom, ne možeš ništa. Ne, ne, mail oni ne čitaju. Ništa. I onda, iako ovdje nama hoće da zabranete ili da šta, mi se ne uzbuđujemo. Oni su napravili kao da je to atak na slobodu medija, atak na Srbiju. Njima je atak na slobodu medija kad im tražiš da prenesu tvoje saopštenje. Dakle, tamo je samo... Jeste, kogo traže bio šta. Da. Evo, vidjeli smo tužnu sudbinu naše dvojice opozicionara u Ćirilici, Nenada Čanka i Čedu Jovanovića. Oni njih ne priznaju za opozicionara. Iako bi oni i Kosovo dali, i srušili Dodika. Zalažu se za iste vrednosti kao i ova, nazovi, prozapadna opozicija. Oni su prava prozapadna opozicija. Pre prozapadne opozicije. Jezno, kak i ovi. Ovi ne znaju ni sami zašto se zalažu. Sad si se opet našao u epicentru skandala. Šta ste radili sad? Napadate... Slobodna Evropa, N1, danas. Čekaj, onda šta si na pravo ti uradio? Da vas Marić odbranim. Pa imali smo ja jednu... branim sve napadnute ljude u Srbiji. Ovoga sveta. Jeste. I u celom svetu, ne samo u Srbiji. Srbija je prevaziđena. Čekaj, gdje imali napad ovdje u danas? U danas pa juče, to je akcija bila preključe, tako da je to šta ste preključe vi uradili? Bilo. Pa ništa, dali kako smo... je to krivično delo? Šta ste vi uradili? Dali smo protiv podršku Aleksandru Lukašenku, predsjedniku Belorusije, pred predstojeće parlamentarne izbore. Dakle... Da vidimo kako režim, molim vas, pustite. Jel ima, daj mi šta ste vi to radili? Ima slika da vidimo o čemu se radi. Aha, to je to, jel? Pa da, ceo centar Beograda je bio u našim posatima i naravno to je smetalo svim ovim... Čekaj, on je prijatelj Srbije, jedini čovjek koji je došao u Beograd za vreme NATO bombardovanja. Čak je i mimo Rusa hteo da nam doturi S-300, nego mi nismo... Tako je, tako je. Znači, čovjek koji je stalno bio u Srbiju i dan danas je u Srbiju i daje podršku Srbiji. Dakle, to određenim strukturama prozapadnim, pro-NATO u Beogradu ja sam smeta. Mislim da je to završeno. Evo, recimo, u vreme Borisa Tadića pojavi se Lukašenko na Kopavniku. I želi susret, kad je bio onaj skup ekonomista na Kopavniku. I kao stigao Lukašenko i hoće sastanak sa predsjednikom Srbije Borisom Tadićem. Boris Tadić kaže... Mi bi mogli da se vidimo negdje u šumi. Lukašenko poludi, kaže, pa nisam ja drumski razbojnik. Da se nalazi po šumi. Da. I tad jedini koji je hteo da ga primi, Dinkić odbio, svi odbili, Mirko Cvetković. I sad je Mirko Cvetković, koji je zaboravljen u Srbiji, predsjednik vlade, ovlašćeni predstavnik Svjetske banke za Belorusiju. Eto. I tamo zarađuje, vi ovo radite džabe, ali Mirko Cvetković zarađuje 1 000 000 evra mesečno, jer je on hteo da se vidi sa Lukašenkom tad na Kopavniku. Znao je kad i u koje vreme da se vidi, ali... A viš, Lukašenko je čovjek, on poštuje kad neko njega poštuje. Pa zato što je to jedna suverena država koja drži do sebe i dakle, mi smo upravo zbog toga dali njima podršku, jer trenutno su veliki pritisci usmereni ka Belorusiji baš pred ove predstojeće parlamentarne izbore i možemo vidjeti kakve se poruke šalju. Bile su i za prošle izbore. Tako, želeli su obojenu revoluciju. Koliko njima znači vaša podrška? Da li imate neke informacije? Pa znači podrška iz svih zemalja koje žele da daju jedan doprinos i da daju podršku, posebno Belorusiji koja se nalazi na udaru Zapada i koja je i pod delimičnim sankcijama zato što je u bliskoj vezi sa saradnjom sa Ruskom federacijom i Vladimirom Putinom.
Dakle, to je ono što najviše bode oči i smeta Zapadu. Belorusija u ovom momentu je predstavlja jednu tampon zonu između tih NATO zemalja i Rusije. Dakle, evo recimo, ja sam bio više, jesi ti bio nekad u Belorusiji? U Belorusiji nisam. Išao sam, ja moj prijatelj je napravio tamo čudo, napravio čitave gradove i hteo sam da ga posjetim. Lukašenko je hteo da bude Tito našeg doba. I oni minski sporazumi posle 2014. kad je izbio rat i obojena revolucija u Ukrajini, potpisani su tamo. Trebalo je da Belorusija bude veza između Nemačke, Poljske, Rusije i ono što je Tito bio u vreme hladnog rata da odigra ulogu. Međutim, evo, niti su ti minski sporazumi, iako je to Zapad potpisao, poštovani, Angela Merkel i francuski tadašnji predsjednik Hollande su rekli, ma to smo mi htjeli Rusima da zamažemo oči dok se ne obuči ukrajinska armija, a onda to nećemo poštovati. Mogli ste vidjeti za prošle... I Lukašenko je pokušavao da odigra nešto sa Zapadom. On je u jednom času uhapsio 30 Wagnerovaca, jer se uplašio da ih je poslao Putin da izvrše državni udar protiv njega. A na kraju je Prigožin pokušavao da... U Belorusiju, tako pre nego što je likvidiran kad se vratio u Rusiju. Tako je. Ali i taj praktično Zapad je dobru volju Lukašenka zloupotrebio. Lukašenko je hteo da igra neutralnu... Tako je, oni su hteli da ga okrenu protiv Putina, to je ključno. A oni su ga gurnuli na kraju u kandže Putina. Jer bila je obojna revolucija, evo... Oni su hteli da za prošle izbore bio je veliki pokušaj da se izazovu nemiri, neredi, odnosno obojna revolucija i u Belorusiji. Tihanovskaja nije dobila ni par procenata, oni su hteli da proba... Glasili su je za pobednika, da. Evo i ovih dana je... Kao u Srbiji. Tako, ovih dana je veoma aktivna i možemo vidjeti da je primaju razni političari iz Evropske unije, europarlamentarci. Ona govori već kako izbori nisu legalni, legitimni. Kao ovi naši, kad su rekli da su pokradeni pre nego što su održani. Tako je, i to su veoma slični događaji sa ovima koji su se izdogađali u Srbiji. Dakle, izbori se ne održe, oni govore da je... Imaju šemu. Tako je. Pa to je matrica jedna. Ali Lukašenko je majstor protiv obojenih revolucija. Tako je, on je znao kako da se... Evo, dvojica mojih prijatelja u otporu, Lazentić i Marić, su otišli tamo. Lukašenko je uvatio već na aerodrom. Znači nisu ni stigli. I stavio u zatvor. Da ih je Gepekov u nekom avionu među koferima i pozvao za Beograd. Znaš, nije kao ono Ukrajini gde su ovi naši otporaši dva puta vodili narandžastu revoluciju. Jeste, pa Canvas na svom sajtu je zvanično i objavio da je obučavao i opozicionare iz Belorusije. Dakle, oni to i ne kriju, oni se hvale da su u mnogim zemljama bivšeg Sovjetskog saveza vršili te obuke i oni se nadaju da će, eto, i Belorusija biti jedna od tih zemalja gde će oni izvršiti obojenu revoluciju. Naravno, to nije moguće. Mogli smo da vidimo kako je Belorusija kao država reagovala i kako je sprečila bilo kakav pokušaj da se održi tako nešto. Dakle, ono što je ključno, mi im dajemo podršku da se ti izbori održe onako kako treba u demokratskom procesu, međutim, oni na Zapadu ne žele bilo kakav demokratski proces. A zašto ste vi sada omraženi? Da, što su vas, čekajte, imate vaš stav i vašu podršku Lukašenku, i što oni vama kažu? Zašto ste vi sada tema napada? Šta je tu spor? Tema napada je zato što njima smeta svako ko podržava Belorusiju, svako ko podržava Rusiju, svako ko je zato da Srbija sarađuje sa Narodnom republikom Kinom, dakle, sva politika koja je suprotna... Evo vidimo šta je Bogdan Karić izgradio u Kijevu. Tako je, velike investicije imao tamo. E sad, znači imaš pravo da podržavaš bilo kog? Pa nažalost u Srbiji oni hoće da nam zabrane slobodu mišljenja. Čekaj, ko je za Trumpa on tako napade, a ne samo za... Naravno, pa sve te neoliberalne strukture koje postoje i u Sjedinjenim Američkim Državama i u Evropskoj uniji, oni žele da zabrane slobodu govora. Oni se neprekidno zalažu za slobodu govora, za demokratiju. Međutim,
ta demokratija se završava kada počnete da govorite ono što je suprotnosti sa njima. Učutkali oni od tih spiskova antisrba. Pa pokušali su na desetine puta. Ja slobodno mogu reći evo ovde u jutarnjem programu da za vreme Demokratske stranke ja sam u policijske stanice pozivan preko 500 puta. To niko ne može da poveri. Aj, kako to izbira? Šta hoće od vas? Evo samo jedan... Ukratko da objasnim. Pa evo, ujutru mi stiže Marica ispred kuće, Maricom donose poziv da se javim u policijsku stanicu. Naprimjer, u 12 popodne. Ja se javljam u 12 popodne, oko 5 uveče ponovo stiže Marica da se javim u 7-8 uveče. Ja moram da odem tamo i sad ako sam ja napisao u to vreme da je vlast Borisa Tadića izdajnička, ja moram da dam ceo referat policajcu koji me saslušava zašto je Boris Tadić izdajnik i zašto kako je vlast... razgovara s tobom? Pa ne, oni više nisu znali šta da rade sa mnom, jer oni su mislili u jednom momentu sada će da me zaplaša. Ja sam onda otišao i pravio sam sve veći i veći haos. Pravio sam bukvalno sprnu. Čekaj, oni tebe pitaju u policiji je li vlast Boris Tadića izdajnik? Da, ja onda kažem da, Boris Tadić je izdajnik i nabrojim sad taksativno zbog čega. I onda nastaje još veći haos. Vaše stavove zapravo. Tako je. I onda oni mene pozivaju, veruj mi, pred pad Demokratske stranke, zadnjih 6 meseci, ja sam išao 2 puta dnevno u policiju. Ujutro i makar posao. Jel vas neko tužuje? Jeste li odgovarali za klevete, za uvrede, za ne znam šta? Tužili su to oni koji su bili na spiskovima. Tako je, ali ja sam pobedio na svim suđenjima koje sam imao. Ko je konkretno tebe? Pa imalo je s onih spiskova, to je bilo preko 20 ljudi koji su me tužili sada od... pokojnog Mirka Đorđevića, pokojne Latinke Perović do ovih sadašnjih političara. Eto, tu je bio i ovaj Srđa Popović iz Kanvasa. On ti je rekao da je ugrožen zbog toga što smo ga mi stavili na spisak kao srbomrca. A suština čitave priče je da smo mi samo pobrojali ono što su oni već govorili i ono što su pričali. Ja ništa nisam izmišljao. Čekaj, to nisu bili neki njihovi tajni stavovi? Nije, to su stavovi koje smo mi preuzeli iz medija koji su javni. Ali ono što je veoma interesantno tada bilo. Oni se usuđuju da mene nazivaju fašistom, ultradesničarom. Međutim, ja kada kažem za njih da su oni srbomrci, tu nastaje taj problem. Za Boga, kako njima neko može da kaže da su oni srbomrci? Kad oni žele Srbiji sve najbolje. Tako je. Da je nema. Pa to je osnovna postavka da Srbija nestane. E, kada bi Srbija nestala... Najbolje bi bilo za Srbiju da je nema. Tako je, tako je. Onda bi se ostvario taj vekovni san naših liberala. Ne bi Srbija više bila problem da je nema. Ne bi je više ni pominjali. Čekaj, vidiš, nije ni to sigurno. Jer viš šta u Hrvatskoj srpsko pitanje je rešeno, Srbi protivljeni, a oni su i dalje problem. I dalje su opterećeni. Ja mislim da kad ne bi bilo Srbije, i dalje bi se govorilo o nekoj Srbiji koja je bila. Da nestanu Srbi, Hrvati bi gledali kako da naprave, bar da negde ima neka... Oni bi izmislili Srbe... A koje da imaju protiv koga da se bore. Da. Da, pa jeste, nažalost, to je takva situacija. Što kažu, da te nema, trebalo bi te izmisliti. Pa bukvalno je tako, bukvalno je takva situacija. E sad, šta si ti preduzeo protiv N1, protiv Danasa, protiv ovih koji tebe probaju? Znaš što je ključno? Ovo moram da ti ispričam. Ovo je vrlo interesantna stvar. Kada smo imali to suđenje za spisak srbomrzaca i došli su Svetislav Basara kao svedoci i sada pokojni Petar Luković. I Petar Luković onako već, i Basara dolaze, malo su popili već tu, onako znaš kakvi su već situacija. Onako radi argumenta više. Tako je. I dolaze meni na suđenje i mene viče Luković. Ivanoviću, dođi ovdje, ja prilazim. Kaže, ja nikad ne bih rekao ništa protiv tebe. Ja pitam, zašto Luković? Kaže, znaš šta sam ja pisao sve o tebi? A on je mene nazivao palanački duče. Da, to je izdao nekoliko teksta. Kaže, nisi niti mene tužio, neću ni ja tebe. I sad priča Luković, kaže, tužio me Kusturica, morao sam da platim kaznu 20.000 evra. A Basara se okrene i kaže, pa kad si lud, bolje da si ih popio. I suđenje se završi sa Basarom i Lukovićem, tako Basara je negde otišao, a ja i Luković smo završili u kafani. Pa najbolje da se to reši u kafani. Suđenja bude u kafani. I zašla je slika ja i Luković kad se držimo pivo. Kod ratu javnosti, ja predlažem da se nađe u kafani. Tako je, i to se završava, najbolje popije se neka rakija, pivo, pojede nešto i nađe se zajednički jezik. Pa da, nego ljudi
tuže jedni druge, ne poznaju se za progone jedni druge. Tako je, mora prvo svi da se sastanemo u kafani, mislim da bi u Srbiji sve mnogo bolje išlo. Ja sam neka vlast, ja bi tebi dozvolio da po ceo dan gostuješ na N1. E, pa ja bi to meni dozvolio. Treba da otvori se kafana pomirenja. I onda tu sve nedoumice. To je dobra ideja za neku novu emisiju kafana pomirenja. Evo, mi smo demokratska televizija, ovdje ništa nije zabranjeno. Može, recimo, kao u kafani, da bi jedan segment ove emisije, ti ljudi pa dobro, Mariću, krvi, vi kao da ne pratite naš jutarnji program, manje više mi smo to. Takvi, da, mi samo da, nemamo naziv, to, ali to je onako narodski ovaj jutarnji. Znači, ni u kafani ovo nema kao kod nas ne od može, jutra. Ne jedino može. Što ne može ne može to, ovako ne, da ne se čovjek otvori i da se ispriča. Ma da, znaš, tako da, je tebi neko ovdje zabranio da nešto kažeš? Na e, iskreno, nikad mi niko nije zabranio, niti je ikad neko što rekao, e, preskoči, ovo preskoči, ono ne može. Ja kažem, nemoj njega, ne može. Tako je. Jer ovi ljudi koje ti napadaš, možda će u roku od sad gostovati ovdje. I sediti možda, na tvoje... možda se susretnemo u holu. I nije isključeno. Nikakvi problema. Pa to jeste suština da svako može da iznese svoj stav, da svi akteri sa političke scene mogu da izađu i da kažu svoje mišljenje. Međutim, eto, i ono, na primjer, što je interesantno, pre nekih 2 mjeseca stiže mi, naravno, novi poziv iz policije i to slava. Zamisli ovo na slavu, na Mitrovdan, 7 uveče zvoni, neko vam vrata policija. Dolaze neka 2 momčića, kaže... Ja ti kažeš, evo, slavami, sedite... Bukvalno tako, popite, oni su se izgubili, ne znaju šta da rade, kao, e, stigo nam neki poziv, neki novinar traži izjavu, zovu iz Beograda, i rekao, ja se setim, Draža Petrović, iz Danasa. Zamisli, čovjek je rekao da ga progonimo zato što smo stavili na plakatu da je lažni Draža. I on je zbog dobro, toga... On je pravi Draža. Pa on je pravi Draža liberala, ali nije ovaj naš Draža, fali mu. A dobro, on je neči Draža. Neči Draža, jeste, fali mu malo brade i šajkača, ali nije ima problem. Ima nešto brade, ima, a nema ima, dovoljno. Ima, nema dovoljno za nas. Tako. Morat će još da radi. Neka pusti brade, evo, on je i moj prijatelj, tako. Da, i, ali kažem ti, znači svako mišljenje koje se iznese i koje je u kontri sa, na primjer, listom Danas, sa Vremenom, sa Peščanikom... Čeka, a šta Slobodna Evropa tebi zamera? Slobodna Evropa je napisala da smo mi podržali jedan autoritativni režim iz Belorusije, da podržavamo diktatora Lukašenka, da smo mi ultradesničari koji su oblepili Beograd plakatima, kako je to strašno, pa su onda nabrojali ko smo mi, pa kako smo bili u vreme Borisa Tadića na Ustavnom sudu, ali nismo zabranjeni. Čekaj, pa vi niste zabranjeni? Ne, nismo zabranjeni, jer sve podatke u to vreme koje su izneli o pokretu naši nisu bili tačni. Čekaj, Obraz je zabranjen, a vi niste? Da, da, mi nismo nikada bili zabranjeni. Jer znaš šta je interesantno? U to vreme bio je izvesni Igor Marinković, ali koji je bio u organizaciji Nacionalni stroj. I oni su skupljali sve to u vezi tog Igora Marinkovića, ne u vezi Igora Marinkovića koji je u našem pokretu. Ja sam sedeo svo vreme i kad su oni izneli, ja sam samo izneo podatke, rekao je, vidite koliko ste ozbiljno radili na optužnici, čak niste mogli da prepoznate koji je koji čovjek u kojoj organizaciji. Čekali, ovaj Führer iz Nacionalnog stroja morao da beži iz zemlje. Krio se... Goran Davidović, da. Evo, ja mislim da se on skoro i vrati u Srbiju. Ne, vraća, on je ovdje... Svaki čovjek koji je proteran, ugrožen, koji je pobegao iz Srbije, kad se vrati, on dođe ovdje u emisiju. Bio je... Bio je. Nisam gledao. Pa to je suština svega. Mi nikog ne proglašavamo za fašistu, nego svi su dobrodošli. I on je napadnut u Novom Sadu kada su pravili protest. Neću da ulazim u to kakva je organizacija. Njih su kamenovali. Njih su počeli da kamenuju iz Antifa Novi Sad. I onda su nastali sukobi. To je tako bilo. Ali u vreme, ponovo kažem, Borisa Tadića, svako ko se suprotstavio toj politici ulaska Srbije u Evropsku uniju, ko je bio protiv demokratske vlasti, on je progonjen ne, tada brutalno. Tada je bila politika, Evropa nema alternativu. Tako je. I svako ko bi ušao sa njima u bilo kakvu vrstu političkog, napominjem, sukoba, on je bio progonjen koliko god je moglo. Pa evo, ja sam u to vreme radio u školi kao veroučitelj. Izlazile su naslovne strane dnevnih novina Blic
i pisalo je veroučitelj ekstremista. Ekstremizam je bio taj što sam politički naklonjen desnici. I onda zamisli, pa izmislili su čitav tekst tada u Blicu kako sam ja palio američku ambasadu, kako sam organizovao paljenje američke ambasade. Dotle je išlo to ludilo. Pa su pisali kada je uhapšen ovaj ubica Breivik. Da se Breivik dopisivao sa mnom i da smo nas dvojica sarađivali. Dakle, to je ludilo išlo do nekog... Znači, maksimum. Tebi je bilo moguće napisati bilo šta. Bilo šta, dakle, da sarađujem sa masovnim ubicama do toga da palim ambasadu Amerike. I... To je tužna sudbina Srba u Srbiji. Znači, protiv njih je dozvoljeno čak i u Srbiji sve. U Srbiji je i najgore bilo. Čekaj, u Zagrebu, u Sarajevu, u Prištini, baš ne smeju tako da kidišu na Srbe kao što kidišu tamo u Beogradu. Tamo što je ostalo to malo Srba, oni ih drže zaštićene da ih pokazuju. Ko malo vode na dlan, pokazuju vrstu. Ih ovako. Da, pogledajte ova čuda. Kako evo, živi su Srbi. Živi su, ovdje, živi su. Ovdje i kuso i repato juriša na Srbe u Beogradu. Jeste, nažalost je tako. I ono što je ključno u ovom momentu, od kad se promenila vlast, dobro je što ima medija gdje možemo da kažemo šta mislimo, gdje možemo da se pojavimo, dnevnih listova, gdje mogu da izađu naša saopštenja. Sa druge strane, imamo ponovo te prozapadne medije koje više to nije, sad neću da nabrajam neke nećemo medije reklamu, koji su bili. Da. Tako je. Ali sada imamo ove nove preko kojih dolaze ti ekstremni napadi gdje ponovo žele da se razračunavaju sa nama, gdje pozivaju tužilaštva, gdje pozivaju strane ambasade da reaguju, da zaštite te medije. Ja samo ne znam od čega da ih zaštite. Ako je neko ostavio letak u televiziji, to nije nikakav napad. Kakav je to napad? Napad papirom. Čekaj, ti zapalio N1, jesi razbio nešto. Naravno. Kao ovi Srbija protiv nasilja. Tako je, pa eto, to si dobro rekao. Oni mogu da prete da će paliti televizije, da će lupati televizije, da će prebijati novinare. Zamisli kada bi neko od nas rekao, prebit ćemo nekog novinara. I sa motornom testerom ušao u neku televiziju. Tako je, pa nikad niko. Znači, i ti nosio vešala neka. Pa ko normalan to radi, to je suština, ali oni smatraju da je čime to normalno. Ne, a to je demokratski, ako nose vešala, nose... Tako je, pa te pretnje da će oči oni... da seku glave motornim testerama. Evo, oni non stop prete, evo kao ovaj Jovo Bakić, on preti non stop kako će on juriti neko, kako će prebijati ljude kako koji... Kako će duge cevi raditi, kako će ih bacati... Tako je, tako je. Ljude... sa ušća, sa kamegdana će bacati u reku. Oni se stvarno ponašaju sa tim izjavama kao neke beogradske ustaše koji prete ovdje Srbima, kogod je prosrpski orijentisan i ko se zalaže i bori za Srbiju, da će ga ubiti, prebiti, da će ga kamenovati, da će juriti novinare, da će paliti televizije. Dakle, kakva je to Srbija protiv nasilja? Oni se neprekidno iz te prozapadne opozicije zalažu, zato mi smo protiv nasilja. Sa druge strane, vidimo oni odu, lome gradsku skupštinu. Sada kada... Čekaj, jesi ti video, jesi ti dobijaš pare za ovo što misliš? Pa ja bih voleo da nam neko ponekad da neku paru, ali nam naravno... Naravno da nas niko ne plaća, ovo je čista ideologija. Ti voliš i Putina i Lukašenka i Srbiju. Tako je. Ovako o svom trošku. To niste strani plaćenik. Koji jurišaju na gradsku skupštinu, oni svaku kocku naplaćuju s kojom razbiju prozor, one motke, sve naplaćuju. Video si od onih mladića što su se pojavljivali. Svi oni su u nekim nevladinim organizacijama koje se finansiraju iz Fonda za otvoreno društvo, odnosno od Đorđa Soroša. Dakle, oni to što pričaju i to što rade, ne rade sada iz neke svoje ideologije, već rade zbog novca. Pa i onaj što je uhapšen rekao je da je na nedjeljnom nivou dobijao novac od Dragana Đilasa i Marinike Tepić. Dakle, davali su mu, koliko je rekao, Đilas 2000 ili 50 evra. Čekaj, zašto ljudi za tako male pare prodaju? Pa zato što ih ima u toj skupini mnogo koji se otimaju, ko će da dobije bilo šta novca, pa Dragan Đilas gleda kako da potroši što manje para, a da ih što više plati. Tako da 1000, 2000, 3000 dinara, će, to je to. Evo već čujem, Katarina prati šta se deša, već su po, već gore ove društvene mreže, što smo mi tebe doveli, gde smo mi tebe našli, ali su sada svi ti ugroženi zbog toga. Kad ceo svet sažaljeva Alekseja Navalnija, kad svi govore da je Putin ubica, da je Lukašenko ubica i eno, kaže, ja sam našao da branim tebe koji baš podržava te zločince. Da, pa to je taj politički stav. Eto, to su baš i rekli
na N1 neka ruska, neki, ne znam, emigranti ruski u Srbiji. Zamislite ovo, ruski emigranti u Srbiji, oni sada izdaju saopštenja i oni treba da vode našu državnu politiku i pričaju kako u državi Srbiji, kako Vučić nije ustao kada je ušla žena na valjno, kako joj nije aplaudirao, kako mi možemo da lepimo plakate. Znate šta, evo ja pratim ovde ove društvene mreže, što je sigurno... Ja vidim da je opšta glad za srpstvom, za Srbima pravi, čelik Srbima. Zašto čovjek to go izdajnik oko nas? Pa, nažalost, na većini tih prozapadnih medija samo mogu da se čuju njihovi stavovi. Dakle, ovo je rijetkost, ne možemo mi da kažemo nešto što mislimo. Oni traže apsolutan, bezuslovna kapitulacija Srbije, da mi radimo šta god hoće. Tako je, da se Srbi odreknu Kosova i Metohije, da zaboravimo na Republiku Srpsku. Pa eto, vidite koliki su pritisci svakodnevni na Republiku Srpsku. E da, ovo je interesantno što se potrefilo da smo plakate lepili uoči, naravno, tih parlamentarnih izbora. U to vreme i Milorad Dodik otišao u posetu Beloruziji. Evo, juče je bio kod Lukašenka. Tako i nas su nazvali. Evo ih plaćenici iz Laktaša. Evo, ja sam juče gledao na televiziju Vesti jedna Milina, dvojica Delija, kojima Amerika ne može ništa. Obojica pod američkim sankcijama. Milina je jedna. Milina za pogledati. Pa da. Pa jeste, to je suština da i dalje postoje ljudi kojima Amerika koliko god se prikazivala kao sila ne može ništa. Jednostavno nije mogla ni da skloni Milorada Dodika sa vlasti, nisu mogli da unište Republiku Srpsku, ne mogu da unište Belorusiju, nisu mogli da izazovu obojenu revoluciju. Vidimo da koliko god finansiraju Ukrajinu, da to nije doprinalo ništa, da Rusija ponovo pobeđuje na frontu, da oslobađa gradove. Dakle, vidimo da sve ono u što su ulagali novac, te milione i milijarde dolara, da su, nažalost, njihovu uludo bačeni. U političkom životu Srbije tih promašenih investicija, ti Lezi Lebovića... Pa na stotine, možda i na hiljade. Čekaj, da li te Leze Lebovići što kidišu na gradsku skupštinu, oni ne znaju šta bi zapali u Beogradu, šta bi srušili... Oni smeju narod izađu, evo ti se krećeš srcem Šumadije. Čekaj, to sve... Ja se krećem, Mariću, i srcem Vračara, bre, prođem kroz Vračar, narod me pozdravlja. Ja nikad nisam sreo na Vračaru bilo koga, ni Pavla Grbovića, ni oni se kriju po nekim. Kriju se i na Vračar, tamo po nekim čumezima, po nekim podrugima. Pa idu po nekim kafićima koji su njihovi i to sa obezbeđenjem. Jednom, eto, vidim... Neću kažem za koji kafić Đilasa, sakrio se sa nekim obezbeđenjem, podigao kragnu i sedi u zid. Pa, brate, sedi neki vide ljudi, pa normalno. Održi neki govor, šta? Tako, ja se ne krijem ni na Vračaru kad odem u centar kruga dvojke, ne krijem se ni u Šumadi kad pečem prase, ja sam među narodom. Dobro, znaš šta, ti si čovjek koji pozdravlja sve što je pametno. Čak i Čana kad kaže za ovog Miketića, koji je rekao, bolje biti zatucani Srbi nego potucani Srbin kao Miketić. A čekaj, oni žive otprilike ono Miketić. To je njih uvredilo, jer svi oni žive otprilike tako. To su me i poslali da izađem, zato što niko... To je ponosna kuća Miketić. Evo danas mediji stavljaju slike koje je ušao u Skupštinu da pravi haos, pa opet te ove fotografije, slike, ne moramo ovo da gledamo, jasno nam je. Mariću, završavam. Čim ste počeli priču o Miketiću, kraj svake priče, gospodine Ivan Ivanoviću, žao mi je, ali... Ja odlazim i napuštam. Vidimo se ponovo. Hvala, Miketiću nije nas tužio. Druga je tužio. Cenzurišem Golotinju u jutarnjem programu. Dobar je čovek, prijatno i doviđenje. Hvala vama.